Ja pošalje Leli. Tako da možeš daš nešto da kažeš i ti Leli. Sad smo toliko usredsređeni na to da se čuvamo od Jocine metre da ćemo teško uspeti da osmislimo i da kažemo nešto pametno. Gle ovca, Joco! Me! Ajde kaže sve tata. Me! Gde si bio juče, Joco? Vidi mali Jan. Da, a juče gde si bio? Sad će biti baš interesantno. U igraonici? Znaš zašto? Učestvovat će na televizijskoj emisiji. Jesi bio u igraonici, Joco? Baš ono plavuša što je. Lepo. Baš će biti zanimljivo. Onaj Pantić je njegova stranka isto. Ali ne dve stranke, to su stranke različite. Oni se kao bolje. Da. Šović ima ono stranku za kulturu drži, znaš? A ovaj Pantić ne znam neku drugu stranku tamo. Sad ćemo mi ljuda sklonimo odavde. Sad će baka njih da nauči da budu otmeni ovde momci. Na leto kad dođe bašta. Joca će da nasledi Marka da bude šef bašte. Znaš Julija, to je mnogo važna funkcija ovde u ovom kraju. Šef bašte. Ma kako vi? Komandant bašte. Bio je pravi šef. I tako je Marko bio komandant bašte. Oni se igraju tu, pošto niko ovde, nijedna majka i baka... i razvoju programa transplantacije u Srbiji, koji više od 1000 naših građana predstavlja jedinu nadu za bolji život. Za 7 dana u Beogradu urađeno je 6 transplantacija bubrega, dok je u Novom Sadu zdravu jetu dobio 52-godišnji pacijent. To je u intervju za Dnevnik potvrdila doktorka Mirjana Vušević, koja je zahvalila porodicama davalaca i je pored visokog profesionalizma stručnjaka za darivanje organa neophodno i razumevanje organa. Nada Petrović, šta ona misli kao profesor Pijona? Ne pozna uopšte? Ona je najpoznatija. Pa je to, znači, baš bi volio da čujem njeno mišljenje kako... Ko je pustio opet? Ja. Što? Pa zbog... Julija, smanjimo. Kako zbog mene kad je zbog tebe? A ti si smrzla čovjek. Ti si se smrzla, nisam se ja smrzla. Neko očekivanje da bi sistem funkcionisao. Sam mladić. Ali farmerke. Tako. Odavde skoči tamo. Tako, komandant baštiti je funkcija važna. Dakle, jedina bašta, jedini park u ovom kraju je to. Ali, pošto je tu, ko sam bio ja komandant bašte, pa onda Marko, onda onaj ko baš ne poštuje naša pravila, onda on ne može se igrati. Tačno tako. I onda kad se otišao u Australiju, Marko tamo naučio istu stvar. Dobro, neću, Joco, neću. Sad igraju se lopte, znaš. Ja, Marko ekipa primi 2 gola, on odmah ode i smanjuje svoj gol, znaš. Sad se ovi drugi bune. I onda on kad se bune, onda kaže napolje iz moje bašte. On kaže, pa nije ovo tvoja bašta više. Ali nametne svoju volju. Buduće upravo za biomedicinu prvenstveno moraju biti usmerene ka razvoju regionalnih bolnica u Srbiji. Čekaj. To su lista čekanja na kojima takođe treba
To Mindo, majda. Sa nekih 3 donora na milion stanovnika, ono što Eurotransfer Mindo, majda, Dragica, majda i slatka. Hvala vam što ste govorili. Vidi baka. Ništa. Mada se davne i ne otkrivaju godine, u ovom slučaju činimo izuzet. Proći će. Štedica u penziji, Draga Todorović.